pored sam početak utakmice. Nastavak prvenstva smo otvorili lepo jednom pobedom. Bilo je dosta tehničkih grešaka, ali ima tu prostora da se napreduje i imali smo kratak period za treniranje, samo mesec dana. Mislim da smo pokazali kvalitetnu fizičku spremnost pre svega i jednu borbenost na terenu i zasluženo smo došli do dva boda. Oporavila se Selena, vratila se, ona je u prvom delu prvenstva odigrala samo prvu i poslednju utakmicu, da kažem. Drago mi je da smo što brojnije i ove mlađe napreduju i sve su bolje i sve više i trener može da se osloni na njih. Zadovoljna sam stvarno od prve do poslednje igračice, sve smo pokazale jednu zavidnu igru i bravo za nas.